Vežbanje na otvorenom nije novina pirotskim gimnastičarima, to praktikuju svakog leta. Ove godine ponovo treniraju van sale, ali zbog pandemije virusa korona. Vežba se uz mere prevencije. Uglavnom napolje radimo kondicioni trening, radimo snagu, rastezanje i ponešto možemo da odradimo što se tiče našeg takmičenja, ali uglavnom se na tome bazira. Za sada je tako dok ne uđemo u sale, za ostatak ćemo vidjeti. Na treninzima je poslednjih nedelja oko 40% članova kluba. Imamo preporuku da radimo na otvorenom, ali isto tako u zatvorenom prostoru nije zabranjeno, već samo ograničen broj sportista na određenoj kvadraturi. Pravo da vam kažem da je jako specifično ovo vreme i borimo se na sve načine. Trenutno radimo sa 40% članstva, što nije za pohvalu, ali ostatak roditelja ima puno pravo i da kaže trenutno bi napravili pauzu, ne možemo da pustimo svoju decu, a naše članove da treniraju. Ovde su prisutni oni članovi koji su u jakim takmičarskim sistemima. Gimnastičari su održavali formu i u vreme vanrednog stanja, uz pomoć modernih tehnologija. Od kako smo bili zatvoreni u svojim kućama, zajedno sa trenerima smo se skupili nas oko 20-ak preko video poziva i oni su nas nadgledali dok su nam zadavali vežbe koje da radimo. I tako je otprilike bilo kao i na našim treninzima snage i treninzima na kojima održavamo našu kondiciju. Otprilike 3 do 4 puta nedeljno koje su trajalo od sat do sat i po vremena. Tokom leta klub na otvorenom tradicionalno organizuje i letnju školu gimnastike. Odziv je bio kao i svake godine. Postoji skepsa, mi smo planirali da počev od ove nedelje jako prezentujemo letnju školu. Mi smo naveli u prvom delu jula da će biti letnja škola, pa je epidemiološka situacija bila specifična, pa smo to pomerili, ali sada i klub ima volju i sa gradskom upravom Pirot da sprovedemo celog meseca besplatnu školu za nove članove, za decu koja nisu imala kontakta sa sportom. Sva takmičenja su odložena zbog pandemije. Dobili smo neki revidiran kalendar da se prva i druga kola, prvo kolo koje je trebalo da bude na proleću, sprovede na jesen, potom odmah drugo kolo, pa državna prvenstva i tako dalje. Nadamo se da će da se epidemiološka situacija smiri i da možemo ovu godinu da zaokružimo. Iako takmičenja za sada nema, pirotski gimnastičari kažu da vežbaju kao da će ih biti već narednog dana.